Agroistra, poljoprivredni magazin. Ovako, pa ćete od kraja. Nosu tamo dva jarme i jedan jarmić. To je služilo za orati i za peljati. Ono jarmiće je bilo za jednega goveda, za jednega vola. A kad su dvi kambe, bi je za par voli. A ovo su vamo dalje spone. S tim se sapinjalo blago da gre po manje u boški ili na sinokoši. Ovo gori kad su bići i čindrići za buhe mu se meće na roge, na čelo. Ovo isto ti je košara za krmiti blago, se napunja sena. Ovo su ti žbice će se meće u kambu, da ne kamba pade z jarma van. Ovo ti je za tuđi bakalaj. Ovo su ti dva vrtena kad su žene prele vunu. Vidiš, ovo su vrnjače za mišati maneštru. A ovo ti je škrgetanica na veliki petak i četvrtak i subotu se škrgetalo, se ni zvonilo. Jer je bija zaprta glorija. Vidiš, ću ti to povajati. Ko greš maši, biš mora znati. Ovo su rankuni, a ovo je košište. O kojega nije na cijelom svitu. Od jednega kusa sve, tako reći. Su dva kusa stvari. A ono su votke, a ono je balancin kada je potiza sam vo, kada je vora. Gledaj, za ovu palicu treba ti reže strpljenje, pogledaj vojstvo. Biš naša kako umanu na ten. Gledaj, ja sam to polivo vas dela, s britvom. I s raštom sam činija na osam kantuni. Da ima živca za to. Ovo sam remike krojio od kože, sam ih sam činio iz upleja. Ovo su votke da snažiti vrgenj kada voreš. Gledaj, one su nagažene. I sam napisao kamfanar, jakovlja, boškarin, sve. Kada je Bog meni nirava nira. Doma to delate, še ne? Doma, sve. Ja nemam ni banak, ni ordenje, niš. Ja imam rašpu i sikiru i kosir i tako. I nožac. To treba si talentiran od ditinstva. Ja kada u Bošku, ja znam vidim kad i čare jeste. Ja sam jedan dan hodio vidio kako su lisičarke, nisam. Znam sam vidio na jednom drinu kad ih resu tri bićište, ma da ih nacrtaš na ovih nežu si nije. I sada ih treba usići angušta, koji ih žetvanja kad si češ se šprlja koža. A angušta ne vidiš. Vidiš, treba znati i to. Neki reći, aj sve jedno. Sve jedno kad imaš govno, to je ruke koje imaš ovoje. Neka kina gaža palice. Gledaj, vojstvo ti je kod te žena nešto ima, da te ne strže po životu. Da si malo sam strže život. A ovo je bilo kad si ovala za piti sića na šterni. Si pijem, on je bio drama, ja se činio drva. Ovo su klini se mećalo u timun kad se peljalo voz. Vidi se njih nagaža. Nemaće, nisam ja iz Rebrarija. Bravo, Mario, bravo. Agroistra, poljoprivredni magazin.